Poštovani gledalci, dobroveče i dobro nam došli u vaš omiljeni kviz TV Slagalicu. Počinje 32. emisija 80. ciklusa i dalje traju kvalifikacije za četvrtfinale, a da vidimo ko se to večeras nadmeće. Na poziciji plavog takmičara Duško Sekulić. Dobroveče. Dobro nam došli. Hvala. Pet pobjede za vas. Treba da vas ništa ne pitam. Pa ne znam. A na poziciji crvenog takmičara dama Mina Jovanović. Dobroveče. Dobroveče. Dobro nam došli. Hvala. Kako ste vi? Dobro. Dobro, malo trenira. Nije lošo. Treća godina. Završavam treća. Vaša pozicija, izvolite. Svi smo na svojim mestima, možemo početi. U prvoj igri tražimo najdužu reč. Slovo večeras. Treća igra korak po korak, da čujemo prvi korak za Duška večera, slušajte. Ina, evo korak za vas, slušajte. Naš zaštitni znak, skočko, četvrta igra, da čujemo Dušku u kombinaciji. Izvolite. Mina, vi ste na potpisu, da čujemo.